Pozdrav svima ljudi, mi smo novi gameri. Danas ćemo raditi trikove sa fidget spinnerima. Kao što vidite, ovo je Aleksin fidget spinner koji je našao bio u autobusu. To je bilo jedno lijepo vraćanje iz Budve kada sam... Nije Budve, nego Rafilovića. Dobro, to je to. I onda sam i usta i svoje stolice I prošla dva reda i našao fidget spinner ja uzeo. I nije ti nikog da pita čije. A ovo je njegov. Da. Crni. U prošloj epizodu ste vidjeli i izvinjavam se što smaramo sa Grozbar Challenge-om, ali imalo je čak 95 prikaza. Čekamo 100 ti još. Što je rekord i kad bude 100 prikaza snimat ćemo Grozbar Challenge epizodu 2. Ali kad se ja poravim dobio sam alergiju na plaži. I prvi trik je... Svako vrti na jedan prst. Na svaki prst ćemo vrtiti i prvo ćemo da počnemo od palca. Ajde prvi. I ja da krenem. Evo ga. I vidimo ću li uspjeti. Vidim da li ću uspjeti, ja 100% hoću. Aj sad Aleksu, stavi. Muću se vrti. Stavi ga, ajmo u isto vrijeme. Meni se ugasio. Okreni ga na drugu stranu, tako, aj sad. Moj skoro vrti. Kako, uspjeli smo bili. Aj sad na... reći. Meni je odmah izbao. Vidimo da li može. Aleksa kaže što vidite da ne može. Ne može, ja... Nema šanse da ga... Ajde da se zamijenimo, možda ti bude lakše. Čekaj. Evo, ljudi vrtim. Nešto. Evo, ja ovo bez problema vrtim. Znam, ljudi se kako čudno u klipu kad ga vrtiš. Ko se ne vrti? Samo ono bez veze ga guraš. I, aj sad na srednji da probam. Pošto ti ne možeš. Ajde. 3, 4, 7. O, srednji mi je bolji, malo se... Evo ja mogu bez problema. Pa dobro ti da je bolji nego... A ja gledam kameru, ne gledam ovaj fidget. Evo ja gledam i u kameru. Evo to dobro je, pa dobro je. A ti na opa. Sad ćemo na ovaj mi je teško. I na Majli je najteže. Evo ga. Ja ga... Sačekaj, promašio sam. Vidite ljudi, ja ga nekako vrtim. Ja ga vrtim bez problema. Vidiš, stvarno ga vrti. I pošto znamo da nam je ovo... sad ćemo na najteži. A to je mali prst. U mene odmah udari. Evo ga. Uspio sam. To! Ne? Ja, mene udara ljudi, ja mene velika. Ne može. A tebe velika ruka, tebe... Možda ga je lijepo zavrtiš, vidite. Malo da ga... Uspio sam, jej. Gdje može li Aleksa? Ja! Nekako uspijeva, ali ništa. A sad drugi, ovako. Da primimo s jedne na drugu ruku. Ajde probam. To već nisam vježbao. Ja što vježbao. Evo ga! Ajde sad drugu, ajde, vrći nazad. Opa, ljudi, idemo. Opa, ljudi! Ja se ga vraćam. Previše si sad. Bukvalno. Ne! A ja ga uvatim za ležaje. Ja ga uvatim za ležaje, ja ga uvatim, ali ga smirim. Evo ga. I... Počekaj. Evo ga, ljudi. Uspjeli smo. Sad je jedan trik koji će biti baš težak za Aleksu. Ali sam ga ja vježbao. Čitav dan sam ga koristila. A to je da zavrtimo na jedan prst i da ga prebacujemo na drugi. Evo ga. Ja to nisam uopšte vježbao, ja ne vrtim ni onako, samo bez se na palac. Čekaj, moram malo se... Evo ljudi, ja ga prebacujem. Gledajte. Padaj mi. I meni. Evo. Nema. Nismo radili samo palac da odskaču, od palaca na palac, ajde. Čekaj sam da vraćam ovaj... I moj skači ko u ping pong. Me malo skače, ne vidi se to. Ne. Makar sam ga primio na nogu, ljudi. A ne, ajde se na drugu. Vidiš nešto ovako? Ne. Evo sad.
Baš težak trik. Ne može. Ljudi, ja ne umijem da vrtim. Nema šanse. Evo ga na prst. Ne, navrtio sam ga. Ja sam uspio na... Ako ti si cijeli dan vježbao. Ja je bio 5 dana u školu prije. Išpade mi ležaj, čekaj da ga dovatim. Ljudi, ispao u ležaj. Ljudi, vraćamo se samo kad nađem vježbu. I ljudi, evo nas nazad. Znači, našao sam ležaj. Nisi ga ti, nosam ga ja. I sad, Ja mene- evo još jedan put. Evo ga. Ja sam na srednji, samo znam, vidite. Znači, Baš znam. Bojim se nešto da polomim. Ej, ajmo još jedan trik da odradimo. Ako ti još ne znaš. Kako se meni čudno vrti ljudi sam. A koji je to trik? Ako je prebacivanje s ruke na ruku? Nije. Evo koji? Sad ćeš da vidiš. Malo je sličan ovome. Da ga bacimo i onda da ga bacimo na ovaj prst, imat će još jedan je ostao. Ja sam to sad rekao. Ovako, i da ga baciš i da ti... Evo ga. baš. Pade mi. Baš teško. A baš na bilo koji prst ti ga izoperi. Evo ja sam ova dva. Ali možeš da ga prebaciš. Evo. I ne mogu da... tako. Baš je teško. Malo digni Na srednji sam ga vrtio! Da ga digneš. A nije problem da ga digneš. Ne, da digneš da se kamera vidi. Gore da ga dignem da se kamera vidi. Ne! Evo ni ja to ne znamo, ne Aleksa. Ja prosim. Vidi ovog sam. Čekaj da vratim ležaj. Opet će mi iskočit. Evo ga, sad sam ga. Sad sam ga. Evo ga! Gdje sam uspio? Ja ne umijem ja proću ja na palac. Pošto ja na palac vrtim ko profesionalizam. Ne! Ali na palac ti je još teže da ga prebačiš, mene jest. Ide više. Opa, ljudi, evo ga! Si ga uspio? Jesam, išao je palac. Evo ja, ali nije Tag palac. life. Ovaj zadnji trik. Zadnji, ovaj predzadnji nije uspio, a ja jesam koji... Zapravo ne, ima još dva. Sad sam se sjetio još jedan. Još dva ćemo. Koji je sad? Ovako, sličan onome. Bukvalno da stavimo prst ovako i onda da sa ovoga prsta prebacimo na ovaj i onda Kako? sve tako. Evo ovako na primjer. Ovako i onda samo da ga prebaciš na srednji. Ali bez bacanja, bez bacanja. Tako. Samo što meni udara... Evo ja sam krenuo tu srednjeg. Baš teško. Meni udara do ovo. Ja ne mogu. Evo ljudi, ja sam uspio na srednji. Evo ga. Ja sam na srednji. Dokle si ti stigao? Isto da sam. Ne, evo ga. Ajmo, ja ga vraćam nazad. Ja ga vratio nazad. Pa dobro i to. Evo ga. Treba da ga zadržiš. A zadnji je baš težak, znači možda bude i najteži. Među najtežima možda bude. Udari su ruku. Evo, vratio sam ležaj. Ova će da mi se... Digni malo da se vidi. Ne. Ovo je katapultirao se. Pošto ovaj težak, malo smo ga i ja sam jedan, ali padne mi odmah. Zadnji trik koji će biti možda najteži. Stavimo ga na srednji prst i bukvalno moramo da zavrtimo ruku. Ovako da ga zavrtimo. Ovako. Ja za malo. Ali bukvalno držiš ga ovako. Zavrneš ovako i onda ga vratiš samo ovako. Ja uspijevam, nije I onda da ga vratiš. Treba da se vrti. Pa to. Kako ja umijem da okrene ovako. Ovako i sad ga samo vratiš. Ali teško je to. Evo ga ljudi. I sad ga vrati. Sad ga vrati. Do pola. Mogu i ja do pola, ali ne znam dalje. A meni se... Evo sad će da uzme Aleksu sam. Evo ga. Ne. Ajde, sad sam ja. Ne. Čekaj. Isto kao da kopam blago, ljudi. Ne, bre. Ne.
Ili moguće da ne... Ili moguće da ne mogu da... Evo ga! Evo ga! Uspio sam! Ja sam uspio ovo. Sad sam uspio do pola sam. I hajde, još još jedan put. Da ima ću li uspjeti Aleksa. I sad ga... I aj sad još jedan put. 3, 4 sad. Nisam uspio. Ljudi, obavezno lajkujte, šerujte i subscribeujte ovaj video. Očekujte od sljedeće epizode Clash Royale i vidimo se u sljedećoj epizodi. Challenge. Da. Pozdrav!